se krio. Od kad smo poveli 3-0, od tebe loptu niko nije dobio. Pa dobro, predribla ih sve, ako misliš da si toliko vredan. Ali ne zaboravi da je Maradona samo jedan. Tvoj saigrač je u poziciji boljoj, zašto mu ne dodaš? Izgleda da ti je jedino stalo da se dobro prodaš. Sa takvim stavom za tebe je liga bez briga i nema dalje. Jedino ako gazda selektoru mi to pošalje. Kolektivna.